Što ti nije lako? A kako mi je lako kad svaki dan ili kosti, ili gnje, ili demi seno, ili sviraj, a moram i da stignem da sviram, da uzem pare. Kako? Odakle mi sad ove pare? Odakle mi volike pare? Vidj, odakle volike pare? Vidj, kako da zaradi? Vidj. A moram li, to su pare, kako? A vidiš kako sam zaradi? A šta ću da radim? Ma ima da i cepam, pa neka bude kako. Vole me. Milovana, pa vidi šta imam. Svaka ti čast. Ne mogu da i potrošim. A krmače, od 350 kila jedna, 350 druga. Dve krmače. Dve krmače. Svaka ti čast. Ovog mi krca, dođi kući da vidiš. Ja sam šerif, ja volim da radim, ja volim da kućim, ja volim da imam. Tako, svakog mjeseca. Svakog mjeseca 9000 pare. Što sam ja željan? Ništa. Ništa. Ja sam osiguran kod doza, bole me čoš. Šta si osiguran? I mogu da sviram i da idem preko belog sveta. Bolje ti, Jakovo, Surčin, Dobanom se, Kupinovo, Mirjevo, Slančevo, Borčevo, Progar, Arapos, ovdje u pičku mater, gdje god me sunce greje, tu ide. Svaka. A uvek volim da radim pošteno i lepo. Imam onu moju snajku, jeve mi je upicala njena kakva je luda. Što? Ona kaže meni, tata, rekao šta je? Ti nemoj da dižeš ništa, ja kad uvatim ako komercez, onako boćo, kad uvatim ovako dižem veliki sunce. Snajka? Na ova žikina. Aha, aha. A ja ne mogu, ja dižem, ne mogu. A ona kad uvatim ovako, veliki sunce. Koga uvatim? Koga bre? Mošaj. Koga bre? Mogu i krme i sa oči. Sposobno. Terete, ja ne mogu teret da dignem. Uh-huh. Ali ona milovana je. Kad uvati ovako u ruke, jebem ti sunce kaj bagerzi. A ja ne mogu. Ja ne mogu. Ja sam malo dušan. Ja idem po krovovima gore, penjem se na krovovi. Pa lagan. Meni ja imam 40 kila, a ona ima preko 150 kila. A šta ću moja stvarka, kaj dobro, je takav? Hvala Bogu, tako je. Pa ću moja, više to je kaže, ali ja sam neću to da kažem. Kaže, svaka žena i ružna i lepa, u armiju isprati čoveka. U armiju, znači. Kad se žena vrati od čoveka, drugi baja na kapi čeka. I počeo se nešto da šapuću i odoše baš u novu kuću, da popiju po rakiju u roću. Ker osjeti i poče da laje, traži žena još poneko ja. Sad je bila žena dobre volje, počela je peslove da poje. Jadno dete iz budžaka viri, pa mu kaže, javi mene moj premili šale, meti mene baš na tvoje krilo, da ti pričam šta je s mamom bio. Jadna baba još pomalo rabi, mlada nana sa drugim se slavi. Ebe, ej! Svaka ti ša. Jak? Je znaš još neku pesmu? No, dobro sve. Znaš, bre, ti sad ne... Ne mogu ja to, nisam sad to... Nisi u for? Pa nisam. Mora dođem kod tebe, jednom ću doći da snim. Sam mnogo radio od madana, beću mi ruke ovako. Ja ne priližem do lajka. Da se odmoriš? Ono da, pesame, svoje, prežem. Cima, jel, cima, mi je cima. Aha. Anticom to pitao. Srce pogleda, njegov i 200 dina kod toča kad čuje. Pa svači. Pa svači, pa dobro, to jeste, nema naravno kriza, nema par. Kriza pre, poplavo, da pičku imate. Pa ti da pare, ovo majke da pude su mati na početku. Da. Dobro su miču pa joli. Ili je. Ja. A sad sam popio, sad sam bačio. 12 violina ima. 6. I ovo je sedma bija. Ovo je sedma. Samo što je volim ja da... da ovo ti je najbolja sedma. Znaš to? To je Dragoljub radio ovom, moj kum. Koji Dragoljub? Dragoljub Šarmanac. Dragoljub Šarmanac? Jes. Čuveni... Jes, pa on umro i ono... I? I žao mi posle njega i uzra njega. I uzra se njegov violin. A ja imam violina, ne smiješ da pipneš kao guje, zmije. Ali volim njegovu, znaš.
volim, Milovane, tebe i duše i srce. Milovane, ti ako mene ovo predaš, da ja čujem negde ovo, i nema para koliko ti zimeš, da ti daš. I šta ću ti ja da banjam? A ovo zlata sam ti poslao. Moram te snimiti sa gitarom i sa basom i violinom. A moram dođem kod tebe. Doneću, doneću ja bas i moj dečko. Da stoji jedan dečko gore sa basom. Ne veze, doći ću ja kod tebe. Možeš tako? Može. Doću ja. Ali nije ona kućica i ono kako. A ne, hoću da snimim reportažu tamo kod tebe kući i ti da... A nisam te znao, nisam kao koliko sam da gojda izvuko sa strankom, kaj pa uvaka. Da si vidio? Gdje gojda? Pa gdje je dole u otlogu voda, na vrbi gojda. Na gojda? Gdje se popao, na vrbu? Na vrbu gojda, odnala ga na vrbu. A kako stoji na vrbu? Pa na vrbu, samo ovako. I ja pozad basim stranku i bežem ga i vučem. Nabacio si na njega? Ja. Rekao, bajo, vata šanku, patim gore ovom sebe, rekao, vuci me, brate. Ono, odnela sve, odnela. Znači, spaso si Dragolja? Spaso Dragolja i Veliborku. I Veliborku? Veliborku, Veliborka ti. Znaš Veliborku, nisi ljudi, da ne znaš. Ja, Veliborka mnogo deca rodila, ona sve po dvoje, sve po dvoje. Žanka sve po dvoje rade, neće što jedno. Sve po dvoje, najmanje dvoje. Ja. I ja izvučem i Velibor. Velibor su zvotila za kolac i za pet. Do sad se vidi preko... A ona vrbi, a Daliborka na kolac. Ja. I ti baciš kanap i spase Dragolja. Izvuko Dragolja i... A Daliborku? I Veliborku sam spasio da ne umre jedna, a mnogo djece je rodila. Pa i ona je rotkinja, ona ne, fakin, ti ne znaš šta je Veliborka, koliko djece je rodila. Koliko? Pa, Banecora ona je rodila. Ona Banecora? Pa Milana, pa Radinu, pa Gordanu, pa ne znam, Predraga, pa koliko je rodila, pitaj, mnogo je rodila, jeben ti sam. Jebeš mi mati. A sad ova po dvoje radi, jebem ti sam. Pa kako nama Bog daje sve po dvoje, jebem ti sam, da ako se džukela... A što neće? Umilovane. Ako se džukela štveni, meni 10-12. Dobro. A ako se žena blizni, po dvoje. Dobro. Ako se maška mati, po senora. Pa sve u cigana, pa sve u sirotinu, pa sve. Hronđače u sirotinu, u gazu neki ljudi nekad tako. A Gospod Bog dao nama tako i tako. Tako 10, 5, 6, 8. Ja je nešto, on to pitao ovo. Ovo me... Koliko ti imaš? Ja imam dva sina i ćerku.